Pa odlukom vlade Republike Srbije u toku prošle godine 49 zdravstvenih ustanova je ušlo u projekat rekonstrukcije. Između jedna od njih je opšta bolnica Pirot. Ideja je da kompletno finansiranje rekonstrukcije sprovodi vlada Republike Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, a da lokalna samouprava, odnosno grad Pirot, konkretno što se tiče naše bolnice, pripremi kompletnu dokumentaciju koja je neophodna. Zahvaljujući, znači, gradu Pirotu koju rebalansu izdvojio 5 miliona dinara, o tome ste već i pričali, završen je tender i konzorcijum četiri firme je dobio, treba da u roku od 110 dana, to već teče, uradi kompletnu projektnu dokumentaciju. Znači, opšta bolnica Pirot je krajem prošle godine uradila elaborat energetske efikasnosti. Na osnovu tog elaborata energetske efikasnosti je napravljen je projektni zadatak. Iz projektnog zadatka sprovedena javna nabavka i sada se radi sprovođenje kompletne rešenje, idejno rešenje za energetsku efikasnost i idejni projekat za energetsku efikasnost i idejno rešenje za rešavanje bolnice. Ideja je, s obzirom da se radi o velikoj količini sredstava, da se ne bi opteretio budžet grada Pirota i da ne bi trpele druge pozicije, jer u Pirotu, u šali, kako mi kažemo, nije samo bolnica, postoji još mnogo i mesnih zajednici, mnogo ulici i mnogo stvari, da prva faza bude sanacija energetske efikasnosti, odnosno zamena kompletne stolarije i rešavanje krova, da bi se iz energetske, dobio energetski pasoš po mogućstvu B. Mi smo trenutno u stadijumu D, ako bi uspeli da sprovedemo sve ono što je planirano elaboratom i projektnim zadatkom, trebali bi da budemo u stadijumu D. Druga faza bi bila rekonstrukcija grejanja i rekonstrukcija klimatizacije opšte bolnice Pirot sa kompletnim uređenjem unutrašnjosti bolnice, odnosno zamena svega, od početka do kraja. Vodovodna mreža, kanalizacijona mreža, elektroinstalacije, razvod gasova, klima, grejanje, zidovi, toaleti, jednostavno kompletna rekonstrukcija opšte bolnice koja bi posle, ako znamo da je bolnica izgrađena 83. i 84. godine, ovo bi faktički bila prva velika rekonstrukcija. Nadalje bi mi faktički našim generacijama ostavili mir još jedno 30 godina. Sve to će se raditi fazno u svakom slučaju. Na koji način će se, kojom dinamikom obezbeđivati sredstva i iz kojih sve izvora? Sredstva obezbeđuje Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjem. Kompletno. Se zna neka procena globalna? Nezvanično očekuje se da oko 15 miliona evra prođe kroz bolnicu da bi se sve uradilo kako treba.